svakako baterije, nemam šta da vam snimam, sem što sam crvena. I javljam vam se iz hotela. Italijansko crvena. No comment. Svake godine ista priča. Dušan i njegovo nesnalaženje u Italiji sa brojevima. Čekaj. Priveske vraća na mesto. Ne. Ovo je za privatnu arhivu. Sobica koja je doslovno veličine kutije za cipele, ali je preslatka. Ja sam je baš zavolela. Sutra ćemo da vidimo, pošto Dušanu ne odgovara što je mala. Mislim, jeste zeznuto malo sa koferima našim. Sutra ćemo da idemo, samo smanjim TV. Sutra ćemo da idemo da vidimo tu drugu sobu, veću. Je ovo stvarno mala, ali je toliko cozy. Ima prozorčić, doduše gleda na ulicu. Ali je jako cute. Ne vidite sad. Jednog gradić, čekajte da im da li sišta vidi. Vidi se. Tamo je kupatilo koje je, mislim, veće od ovog dela gde je soba. I vidite o čemu vam pričam, nema baš prostora. Šetali smo, večerali smo, zadremala sam. I sada ćemo da idemo na spavanje. Jer sutra ujutru idemo na stazu. Tako da to vam snimam. Ako ovo ikad budem objavila, vidjet ću. Ali, eto. Bacili smo se u drugu sobu. Koja je skroz simpa. I veća, kao što možete primetiti, hodam. Vratili smo se sa skijanja, kupatilo klasika. Jedina razlika što nema... Bila je u onoj sobi tuš i kabina, sad je samo tuš. Ne tuš, nego kada, ja više ne znam šta pričam, ja se izvinjam. Dobra stvar kod ovoga je što imamo balkon, pa Dušan može puši, jel te? Evo nas, srećne zvezde. Ne vidite baš dobro, ali lije kiš. A mi krenuli u šetnju. U gradu. Dušan puši cigaru. A da vidite mene. Evo, žuta sam od svetla žuta. Evo. Dobar je vibe. Plan nam je bio da odemo do gradića da kupim traku za kosu i gumice. Ali sumnjam da će se to desiti. Ma nema što, bre, vidi, ej, ajmo nas do foto. Ali ne, baš li je kiša, Dušan i ja nismo pogledali kroz prozor. Znači nije da malo pada, ljudi, nego lije. Čekaj da vidim da li može da se vidi na svetlo. Jel vidite? Ušto sam ti dobar snimak napravila. Čekaj, ne mrdi. Šušnjari off. Dušan se gumirao. Samo da smanjim Italijane u pozadini. Dušan se gumirao, sada ću i ja. Ništa, prošetili smo gradom, pljuštala je kiša, sve se zatvaralo. Ovde se sve radnje zatvaraju u 7:30. A mi smo recimo u 7:10 se nakanili da odšetamo po onoj kiši do grada. Uzeli smo kišobran iz hotela. Videli ste, bilo je simpa, ali i hladno. Tako da smo se vratili u hotel, večerali i u sobi smo. Jutro smo ustali u 7:30 i Dušan je rekao da ujutru ustemo u 7. Napolju i dalje lije kiša. Dušan je ubeđen da gore na Falori pada snega, ne kiša.
Tako da, nadam se da je u pravu, da ćemo sutra moći da skijemo. Tako da, odjavljam se i sutra vam snimam naš dan. Mislim da ću se nakaniti da kameru ponesem na stazu ako odemo. Malo me strah, jedino da ne padnem i da je ne polomim, to baš ne bih voljela, toliko mi je žao, jer toliko ne može telefon, pogotovo moj telefon sa pokvarenom kamerom, dočara koliko je lepo. Jedna preporuka ovako iz kreveta koji ima problem sa rukama. Ja imam ekcem, ali stravišan ekcem samo na šakama, do toga da mi ruke krvare. Krema koja mi pomaže je ova, već sam ja mislim kačila na Instagramu, Eucerin uglavnom, Urea Repair Plus, ima 5% uree. I kada vam je tako upaljena koža, da znate da peče kao sam đavo, ali ujutru vam ruke budu prelepe i bukvalno za 2 dana budu vam nežne. Sad mažem svako malo, posle svakog pranja ruku, obavezno posle skijanja i svega, tako da ni ne možete vidjeti kakve, mislim vidite crvenilo, ali to je bukvalno ništa. Tako da, good night! Pazi, zove bljuzge, sinoć i kiše i užas na ono juče i... A, uđe. E, auto mi zove, mi treba. Dobro jutro, želim vam šušnjari. Pokazala sam vam ujutru sneg. 8:42 je. I idemo sada na doručak i dalje veje sneg. Tako da, vidjet ćemo šta ćemo danas da radimo. Ta falorija koja je na visini, pola staze su zatrpane snegom, tako da ne radi danas. Vidjet ćemo da opet idemo na Sokrepes, koji su suštini na niske livade. Ali je jako lepo za skijenje i uživanje i ko dolazi u Cortinu za učenje. Tako da, eto, to je to. Mislim da ću definitivno nositi kameru. Napolju je onako magla. Sad ću da vam snimim kroz prozor i sneg je pravo gradić, što je meni jako drago, jer onda imate osjećaj prave zime. Dušanje u WC-u. Tako da ništa, spremamo se za doručkić, pa ćemo vidjeti kako ćemo i šta ćemo, prelep dan. Dajte modite teorec, ono stavljajte. Jedno sa doručka. Evo vam ga gradić. Idemo da popijemo kafu. Staz. Čizmama. Koja neće preživeti. Da li se sećate mesta kome prati od početka Cortina? Ovde se desio zločin sa Dunjom, ovde na ovom mestu. Skin. Ali ajde, šta nas košta, odemo li tamo? Jeste čuli ljudi? Šta? Ništa. Snimam našu pripremu. Čuli ste Dušana. Sumnja da ćemo skijati, jer je baš magla. Sad ću da vam pokažem kroz prozor gde je u stvari to što smo juče skijali. Te ravnice lepe. Livadice. I ova falorija koja je visoko, definitivno ništa ne radi danas tamo. A ovde su kao puštene staze, međutim baš se spustila magla. Tako da plan je da idemo kolima.
do Sokrepesa, da ponesemo skije i čizme i sve to, da idemo u ono, običnim čizmama. Da proverimo kakva je situacija, ako je ok za skijanje, onda samo se preobujemo i to je to. Kupimo ski pas. Vidite ovo sa maglom ovde. Eto je Sokrepes. Samo ne vidim da li se vide. Ne vidi se. Evo ono je tamo isto. Obavezno. CeraVe sa faktorom. Dušan u svakom ovom videu pušta vodu i izlazi iz WC-a. Ne znam da li provalili. I u gaćama. Ja kad osmislim način čišćenja, a Dušan prihvati kao sjajnu ideju. Pogledajte ovo. Nastavak. A ne ide on? Evo, Sokrepes parking. Sokrepes, here we come. Dobro. Ne vidi se ništa, tako da preskačemo skijanje danas. Evo i nas, i evo ničega iza nas. Mi ja sad idemo do gradića. Ako nađemo parking tamo, pa da, ne znam šta radimo, popijemo kaficu. Ako ne nađemo, pokrećemo kogutela i šetićemo. Jest. Tačno nije za skijanje, pogledajte koliko ljudi se vraća sa staze i tek će se vraćati. Ta magla spustila. Hoće moj kanola. Ne daj, drži se nema. Stavi tu. Ne mogu, drži. A, šta je bilo? Ajde, drži. Jadni, jadni. Što? Što? Šta ćemo ti mi bre? Pa trebamo će mi da dospijete. Šta kažeš? Treba da mi ne dospijete mi. Penzionerska posla. Ili bacimo kosku koja treba. Evo ovako. Ne znam da li sam snimila, mi svako veče dobijamo od hotela prognozu za sutra, horoskop, čokoladice i naravno to sve ponesem u Beograd, imam sačuvano još kad smo išli sa Dunjom i sad ćemo da pročitamo da smo mi na večeri, ostave na krevetu, samo da vidim, evo ga, sutra će biti oblačno. Juče su inače pogodili za snijeg. A ovo... Ha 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 ha!
Kako sam odvojeniva? Ma daj. Super. Sedimo inače u istom restoranu da smo sedeli prekliče da je loša kafa, ali je zato kopa ludila. Sad ću vam kažem da sam najbolji potež od preskva sam tela, kažem kako se kaže, od bundeve pojela na ovom mestu i toliko mi je žao što nisam snimila ranije jer je predobro, mislim što nisam snimila pre nego što sam počela da jedem budilo. Preživjeli. Jedva, ali preživjeli. Gotovi smo. Od jutras sad je 4 i nešto. Da vam pokažem kako Dušan simpuje oko nekog Porsche iz 50-ih godina. Ema ga Dušanica, ne znam koliko ga vidite. Oduševljen. Dobro. Snimila sam te kako simpuješ oko Porsche iz 50-ih. Šta ti je rekao Čika? Šta ti je rekao Čipa? Ma ne, ništa. Buongiorno. Najska vijes, jesi ti, it's one of a kind. Yes, to yes. One of a kind znači da nema cenu. A pazi, auto koje je od 33. učestvovao na Le Mans. Dear God. Alo. Zdravo društvo, u hotelu smo. Današnji dan ste videli i bio je prelep, iako je pisalo da će biti oblačno. Bilo je divno, kasni se naoblačilo, kao što možete videti po snimcima. Elem, razmišljamo, dakle, danas je četvrtak, mi treba da ostanemo do subote, u subotu da se vraćamo kući. Razmišljamo da produžimo, da ostanemo i subotu, da se vratimo u nedelju, međutim, nije dobra prognoza, tako da vidjet ćemo još sutra. Za sutra su najavili sneg, što bi mi baš bilo žao da ne odskijamo kao danas. Lepo je bio ono pravi dan skijanja i pojela sam potaž života. Znači, moji potaži svi padaju u vodu u odnosu na ovo što sam ja danas pojela. Čak je izašao i šef kuhinje i Dušan mu rekao, moja žena je oduševljena vašim potažom. Tako da, eto, to su vam uglavnom današnje zanimljivosti. Spuštili smo crvene i jednu crnu stazu za koju me Dušan onako mudro ubedio. Kao, ma jok, to je, piše crna zato što je uska, ne zato što je stvarno crna. Znači, haos je bio. Javljam se za danas. Dušan gleda utakmice i ko penzioneri, idemo na spavanje, sam nevim koliko sati, 9:15, ali laku noć. Postoje nešto van kamere, šta? Za naš vlog ne. No, ništa nisam snimala, nemam ni jedan naš zabavan trenutak. A, ne moram ni sad. Zaljubljena sam, mnogo si lep. Znači, možda nema ništa zabavno da gledam. Jedan život pored fotoaparata. Pa da snim našu večernju rutinu. Kako igramo igricu. Pa, možda nastavimo živim? Može, evo gasim. Neću si igra to. Ajde, gasim. Laku noć. Dobro jutro, drugari.
Ne znam koliko vidite, ali pada sitan sneg. Update je da me ne vidite. Šta staviti, šta uraditi. Ok, sad me vidite. Dakle, razmišljali smo o tome da produžimo, to sam već rekla. Međutim, Dušan je saznao informaciju da se sutra zatvara hotel, da zatvaraju sezonu, što je jako čudno s obzirom da je grad, mislim, grad manje više, ali skijalište, puno skijaša i videli ste vreme kako ima toliko snega da ja vama ne mogu da opišem. Tako da ne znamo šta da radimo. Da je sutra sunčano na prognozi, definitivno bi ostali još jedan dan. Međutim, i za sutra su najavili ovako šuć-muć vreme. Pa se zato razmišljamo, jer ćemo danas da skijemo od 12, vidit ćemo kakva je situacija gore. Nećemo ići na Faloriju, što mi je žao, jer smo mi išli samo jednom i nekako tek sam spustila i fali mi to bar još jedan dan. Opcija 1 je da se sutra vratimo za BG. Opcija 2, sutra bukiramo neki drugi hotel na noć, s tim što sam gledala na bookingu, nije ostalo toliko hotela u našoj blizini koji su slobodni ili uopšte u centru, da nisu izvan grada. I opcija broj 3 je da ne idemo sutra ni u jedan hotel, nego da rano doručkujemo, skijemo do 12, dakle onaj poludnevni, da kupimo ski pas i da nastavimo za BG, s obzirom da stvarno put nije težak. Moram mami da kupim jaknu jer mi piše već 10 poruka, to moram večeras da uradim u Blauru. Spavali smo od 10 do ujutru do pola 10, s tim što smo se budili. Duša da je ustao u pola 3 ili pola 4 kao beštec. Sad sam u razmišljenju, jako mi je žao da odem jer znam da je u Beogradu 1000 stepeni i da je proleće. Evo ga Dušanica, koji neće uopšte se snima sa mnom. A žao mi je da napuštam ovaj ambijent gde stvarno vidite i osetite pravu zimu koju mi u Beogradu realno nismo ne osetili. Tako da veliki znak pitanja iznad moje glave sad. Šta raditi? Evo ga znak pitanja. Nešto promenio? Ne. Baš ništa. Baš ništa. Promenio bi jedino dužinu boroka. Dobro što je tu. Možda nije loše budemo zahvalni ni za ovo. Što nam se još ovako pogodilo. Jeste i s obzirom da i snegić i sve. I da smo dva puta već ili tri puta više, ne znam, odlagali ovo naše putovanje. Mi smo u decembru trebali da dođemo u Cortinu. Pa u januaru, pa u februaru i evo tek smo došli u martu. Tako da da, što Dušan kaže, treba da osetimo tu zahvalnost što smo uopšte došli. I što smo skijali. I imali jučerašnji dan i smo jedan full dan skijanja. I ti si ga vala razvala. Iscepala. Spustila sam svoju prvu crnu stazu. Molim vas, jedan aplauz. I Dušan je najjače to kad je rekao kao, ma jok, ma... Ja kažem, ajmo mi za ovu stazu. Kažem, pa dobro, ajde. Ja kažem, ju, pa vidi, piše da je crna. Ma jok, nije to crna. Mislim, to je crvena, nego zato što je uska. Pa su stavili da je crna, ljudi. I koliko to naivno izgleda. I to je još između onih stubića. Za živu glavu sam se borila, u jednom momentu sam mi tako letela skije. Da bi sam spustila, ali sam spustila. To je bitno. I jako sam ponosna. Yes. Da. Tako da, to mi je update iz Cortine. Ja sam još napravio pametan. A, da. I otišao na stazu gde je nagib 55-60 stepena. Otak. I laga. Pun gaz. Kad sam izletao, provalio. Kad sam se prosuo. Kako sam se prosuo. Što mi žao što to nisam vidio. I ja mu kažem. Mi na ovom, kako se zove, nije ski lift, nego onaj džava. I on meni, ajmo da spustimo ovo. Ja, a ja vidim da je nađe polako, kažem, ma nema šanse. I on meni, ma daj, to se tebi samo tako čini iz ovog. Ja kažem, ma nema šanse, pre ni kliskom, kliskom da se spuštam dole, nema šanse. I on kao, ma jak, ma jak. I onda, kad smo se popili još par puta gore, opet je bilo, ajde da spustimo, ja spustim, ja kao ne. Tačno znam koji je moj limit, to je moj limit. I onda sam nije, i onda sam ga ja sačekala dole u kafiću i tačno vidjet ćete ovaj snimak koji sam ga zanimila. Kad on dolazi, ja čekam u kafiću i ovako gledam nebo. Ja sam tačno znala da je čovjek pao. Znači, znala sam. Još kad nije bilo, ja rekao... Gledam u nebo kad nikad bliži nebu nisam bilo. Ne, ja ne, sam potpuno pocenila. Ne, ja sam pocenila, mi smo to spustali onda, ali... No su ono u glavi, ono kao, dobro, šta?
I ja kad sam vatio za kad sam se surbo dao... Čovječ, još gledam, pazi, za tu stazu niko ne ide. Niko. Nikog ispred, nikog iza, mene uopšte na toj stazi. I ja prvi ono u glavi krećem da padam i rekao, ko će meni sada pokupi skije ove štapove? A ne može se vratiti, ne može se popneš gore. Mislim, to je kao rock climbing, onda skreš. A pritom, ne daj Bože da nešto pao ili da nešto ne može, on mene ne može da okrene jer ja nemam mrežu kad smo u inostranstvu. Znači ne bi mogla nikako da to opri do mene, ja bi sedala tamo u kafiću i ne znam šta bi uradio. Da, snimili bi tamo, neko bi rekao smo prošli snimio Leša iz Vladimira. Da li si me čuo, bio si u WC-u, a moramo da idemo gore do prodavnice Vesne da kupimo jako. Posle skijem. Video creator. Česu, Česu. Česu, Česu. Pogledajte ovu lepotu. Prenosimo vam sneg u Beograd. Zimu. Zimu. Evo nas u kafiću. Gore na stazi isti onaj sa koje su slike sa Instagrama. Ne znam da li me čujete, pošto sam pod maskom, hladno je. Ali kunevam se od koliko su bili lepi dani, ovaj dan je najlepši za skijanje. Pala sam na dupe malo pre i samo sam se spuštala kao na sankama. Čekam Dušana da donese kaficu pošto je ovde self-service. Dušan je naš self-service. Bez vode. I uzeo espresso. Pošto Dušan nije pio kafu. Bez vode. Kućanja, pa ti uđi vančića. Nemoj da ga uplašiš se. Gotovo za danas. Bilo je fenomenalno skijanje. Dušan će se složiti. Da. Ceo dan je padao sneg kao u usporenom snimku. Da. Prelepo. Za pet zatvorili smo stazu. Od 12 do 15 do 5. Nice. Tako da... To? E pa žen će sreći ti na smrt. Pa hvala me. Beco. Beco. Hvala Dušane. Ovo je 8. mart. Anja, biraj za 8. mart. Anja, biraj za 8. mart. Ja,